I nastavljamo naše druženje sa profesorom Svetozarom Radišićem. Pričali smo u prošloj emisiji šta je to autohipnoza, na koji način ste vi došli do te metode. Pa evo, ajde za kraj ovog našeg druženja, šta je to svaki čovjek na dnevnom nivou od momenta kada se probudi pa do momenta dok ne ode da spava može da učini korisno za svoj život? Pa ja sam imao, mislim, obično ti ljudi koji se bave oblastu psihologije ili baš ovako nekakvim metodama za samoisceljivanje, počinju uvek svojom životnom pričom i kažu ja sam imao takav i takav problem, rešio sam nešto neverovatno kao Luisa Hay ili Stajbal ili slične osobe koje imaju iskustva sa Reiki, metodama i slično. Dakle, ja sam imao neke svoje probleme koje sam pokušao da rešim svojim znanjem i čak sam i rešio pre nego što sam u njih naišao. Reč je o tome kako mi je radilo srce u određenom vremenu. A onda, budući da sam video da lekari ne preduzimaju sve ono što ja znam, dakle, prosto mi je bilo malo čudno da ne vode računa, recimo, o disanju, da ne vode računa o energijama, da su im strane vibracije, a ja znam koliko utiču vibracije i da mogu pozitivno i negativno da utiču. O znanju koje sam stekao u vezi sa vodom i sličnim stvarima. Dakle, prosto sam pokušao i napisao sam čak jedan taj tekst za naučni skup gde bi zajedno sa kardiolozima nastupio, a to je znanje o srcu iz drugih oblasti. E, sad, to je ono što mi je bio uvod za ovo što hoću da vam kažem. Suštinski, čovjek bi trebao da započne dan prethodnog dana. Dakle, ne ujutru kada ustane, nego kada legne u krevet. Mnogi ljudi nisu svesni da treba da legnu u krevet potpuno opušteni, da se oslobode svih problema iz prethodnog dana. Mogu oni do spavanja i da razmišljaju šta su radili i šta bi trebalo da rade. Ali pred samo spavanje bi trebalo obavezno da se opuste. Dakle, da dođu do takve vrste relaksacije da im svaki mišić bude opušten, to je ono što je fizički, i da otklone sve misli iz svoje psihe praktično i da zaspu zato što više nemaju ni jednu misao vezanu za stvarnost. To je jedini način da mogu potpuno opušteno da uđu u san. E sad, ukoliko imaju mogućnost da imaju i metodu neku u kojoj će svojoj podsvesti dati i pozitivne informacije, to je još bolje. Dakle, u tom opuštenju, ukoliko imaju mogućnosti da i da nešto poprave u sebi pre nego što legnu. E, tako bi trebalo da legnu. A onda kada se ustaju, ne treba da ustaju nikako dok ne prodišu kako treba. Dakle, ono što ne učimo, a treba da učimo od svojih roditelja, pa da ne kažemo od vrtića, pa dalje, kako da dišemo. Dakle, postoje metode disanja i zašto su one važne? Zato što podešavaju organizam i stanja kada je u dubokom snu, kada je ritam srca bio određeni, recimo daleko sporiji nego što je potreban za dan, onda je potrebno dići ritam srca na viši nivo, usaglasiti ga sa onim što se očekuje danu, pa tek onda ustati. Dakle, ne sme i ne bi trebalo niko, kogod je uman, da ustane iz kreveta na prvi mig u toku noći, kad god mu zatreba, i ujutru, da se samo jednostavno izađe iz kreveta, a da pritom nije podesio svoj organizam za taj novi dan, a to mora da radi prvo disanjem. Ono što bi trebalo isto da obezbedi, a to je vežbanje. Dakle, uz disanje ide i vežbanje koje je isto podešavanje organizma u fizičkom smislu. I treba da se vežba prvo u krevetu, pre ustajanja, a onda da se sedne na stranu kreveta pa odrede isto par vežbi i na kraju u stojećem stavu. To je neki 10-15 minuta najjednostavnijih opuštajućih vežbi koje obezbeđuju organizmu novi
novi dan i novi susret sa danom. I najvažnije je da se taj dan dočeka sa osmehom i da ljudi shvate da je svaki novi dan za nas poklon. Znači, kad s radošću, bez obzira kakav nam je život, uđemo u taj novi dan, onda imamo veće šanse da on bude dobar i da se završi dobro.